Da li ste sve zaokružili cure poslednji dani kada je rok za slanje projekata i gde smo u ovom trenutku? Pa u ovom trenutku, dakle, bukvalno završna faza pakovanja projekata i potpisivanje raznih administrativnih saglasnosti, pisanje obrazloženja, provera budžeta projekta i želimo da sve projekte do petka imamo na stolu i u ponedeljak, kad je zadnji dan za predaju, da ih predamo tamo gde treba, dakle u Sofiji, u Kancelariji za projekte prekogranične saradnje. Projekte će raditi i domovi kulture i dom kulture i nevladine organizacije i sportski centar. Samo da konkretno kažemo iznos koji će odavde otići kroz projekte, s obzirom da su smanjeni iznosi na 600.000, šta šaljemo i šta očekujemo? Vidjet ćemo, mi očekujemo da nekoliko projekta sigurno dobiju saglasnost. Dakle, radimo i kandidovali smo projekat za rekonstrukciju, druga faza Kalea, za rekonstrukciju sale Doma vojske kao druga faza sređivanja unutrašnjosti Doma vojske, izgradnja atletske staze. Imamo još nekoliko manjih projekata koje su kandidovali turistička organizacija, sela neka kao što je Temska Poljska Žana, neke nevladine organizacije, kandidovat ćemo i projekat izgradnja terena sa veštačkom travom, dakle ima dosta projekata manjih i većih. Sve ćemo to da vidimo na čemu smo kada završi komisija za odobravanje tih projekata rad, koliko su nam projekata odobrili, kolika su ta finansijska sredstva i koliko će biti potrebno naše učešće, a onda ćemo tamo negde u maju mesecu, kada bude završni račun, predložiti jedan rebalans budžeta koji će obezbediti novac za naše finansijsko učešće u tim projektima. Pirot je bio među gradovima, odnosno jeste među gradovima koji su najviše do sada realizovali kada su projekti u pitanju i ima odličnu poziciju kod bugarskih gradova. Koji je iznos sveukupno ovog paketa koji ćete poslati, tako kažem? Pa to još uvijek ne mogu precizno da vam kažem. Dakle, proveravaju se budžeti i našeg dela i bugarskog dela, pa ćemo vidjeti na kraju. Ko su partneri? Grad Montana sigurno? Grad Montana, grad Pravec i još neki drugi gradovi koji su se međuvremeno javili. Bilo je dosta problema da svoje prioritete usaglasimo sa prioritetima sa bugarske strane. Bilo je dosta i problema da nađemo adekvatne partnere koji imaju reference. Nije lako sve to usaglasiti, ali mislim da ćemo kao i do sada uspešno sprovesti taj projekat kraju.